poslove, pa kaže, alo budalo, šta radiš, to si ti normalan. I to da je to mu zameraju svi. Debilno. Pa naravno da je debilno. To što je to debilno, to što je to, to je meni, to je jedna stvar koja je meni neshvatljiva. Majka mu dođe i onda je priznao. Šta bi bilo da mu mama nije došla? Ja njega znam kako njegov mozak funkcioniše, on je video da on bi, dok to ne bi slučajno saznao, on je bio u fazonu, aha, dajem ruku, to dajem ruku. Ona je mene ostavila, aha, a ona je zaljubio mene. Nikad priznao, nema muda, bre. Nikad ne bi priznao. On nema muda, nego on čekao da ja njega ostavim, da čuje da se ja razvodim. Još reka moje Zorice, onda on tu kao Marković kada što... Kao jeste, nije, tu nije kao malo poverovo, nije bio siguran, pošto je mama rekla, to je sigurno, i mama dala blagoslov.